Pa evo, imamo nastavak ovo što smo imali to da odradimo u sredu, odnosno da odigramo sa Spartakom tu zaostalu utakmicu i evo, čeka nas, ajde da kažemo, ta poslednja utakmica u prvom delu prvenstva što se tiče Zemuna. Gostujemo jednoj ekipi koja, evo, pokazala je i u sredu da je reč o jednoj dobro organizovanoj ekipi koja zna šta hoće u svakom trenutku i mislim da su to pokazali prošle godine i mislim da je Zemun sigurno jedna ekipa koja u svakom slučaju zaslužuju da budu u Superligi i evo, meni je drago, ja nisam ni bio prošle godine tu, ali drago mi je da su se vratili. Ne znam više šta bi još mogu da kažem o njima. Ono što je isto dosta bitno, to je da ništa tu nije kod njih slučajnost iz razloga, pošto stvarno imaju jednog kvalitetnog super trenera, Švabo Milanovića, koji je jedan, po meni, od najboljih trenera na ovim prostorima, tako da samim tim i sa igračima koji imaju, koji sam i trenirao, dosta govori o njima. Mi, eto, ja mogu da kažem o nama ponovo, posle svake utakmice i na konferenciji na štampu, opet ću ponoviti da vidjet ćemo sutra kakva nam je situacija kadrovska. Sigurno ćete me pitati za igrače, evo ja da vam kažem ono što u ovom trenutku je sigurno, to je da Milić se vratio u takmičarski pogon zajedno sa Frimpongom. Imao problem sa Račićem i sa Žuletom. Vidjet ćemo kakva je situacija sa Vujadinom. I Ricardino je još uvek van stroja, tako da je otprilike, eto, onako površinski sam vam rekao, ako sam nešto zaboravio, ali sutra ćemo posle treninga znati više na koji igrače mogu da računam i sigurno koji će igrači biti u protokolu za utakmicu sa Zemunom. Pa vidite, ja i ne moram ni da kažem, da, mislim, mogu sam i da ne kažem, ja mislim da je to apsolutno evidentno, sa druge strane mislim da je to i sasvim i normalno, ne znam zašto. Ako vi kažete, mi ovde nijednog trenutka nismo rekli da ćemo mi da batalimo i da ne igramo futbol, zato nego jednostavno je to činjenično stanje iz razloga što, ajde sad kad bi analizirali i vraćali unazad, ja opet nisam neko koji će sad, ako bi pravili neku analizu unazad, ali morate da shvatite da mi imamo ovde igrača koji bukvalno ne da nisu prošli pripremni period, nego ovde ima igrača koji nisu ni igrali prošle godine. Znači, nisu imali takmičarske utakmice i oni non stop igraju. Jednostavno, ko se nije bavio fudbalom, ko nije se bavio jednim profesionalnim, to je jednostavno je i psihički i fizički umor koji je prisutan i koji je normalno. Mi nijednom trenutku nismo se žalili. Ja se nijednom trenutka nisam žalio, neću se žaliti. A ovo što ste rekli, kako ćemo napred, pa ja uvek kažem, kad je teško, onda se treba pokazati. Ja sam rekao to mojim igračima i jednostavno za nas ne postoji, ali je činjenica i ja to moram da konstatujem da jednostavno neki put imate ono što sam rekao i ja kao trener to tako treba i da gledam. Ipak su tu igrači moji koje i treniram i jako ih sad dobro poznajem, znam koliko ko može i neki put znam da oni imaju želju, da imaju motiv, da imaju jednostavno, ali to je ono kad kažete da vas ne slušaju nogi. Jednostavno, neki put imate otisak kao da je neko stanje koje za njih nije prirodno. Ali nikakav to nije problem. To je jednostavno to i to nije samo da se dešava nama, to se dešava. Ja ne bih puno da potenciram na tome i to bi još išto kratko, ne bih da potenciram, jer to stvarno, to je samo činjenično stanje, ništa više. A mi smo ti koji ćemo da rešimo problem i sigurno ću ga rešiti. Pa vidite ovako, igrači koji igrači, svaki igrač je osoba za sebe, pojedinačno u sportu i rekao sam, dosta puta sam ponavljao da
uopšte i u normalnom životu. Imate ljudi koji imaju taj prag bola koji je mnogo veći, koji pravi izdržljivosti, prag neko to može da ignoriše, može da ponese. Imate igrača koji jednostavno možda se prvi put susreće sa nešto novo što mu se događa. Tako da, jednostavno, ako ćete da igrate na visokom nivou u jednoj velikoj ekipi, bez obzira da li je to Zvezda ili neka evropska ekipa, moramo da znamo da je to tako. S obzirom da, isto je kod nas vlada mišljenje da kako druge evropske ekipe igraju, pa igraju druge evropske ekipe, ali druge evropske ekipe imaju veliki roster, dosta, ja sam prošli put rekao, nije uopšte, mi smo dobili spisak Arsenalovih igrača, 50 igrača imaju na licenciranih za Ligu Evrope, 50 igrača. To je, znači, jedan kojih svi kad uzmete, i mislim da je moj kolega Kosanović lepo rekao, i za strpljenje, i za naše igrače koji su prošle godine igrali jednu omladinsku ligu, ove godine igraju Super ligu, igraju sa, ajde ja kažem, omladinski futbal, negde gde su bili u akvarijumu, oni ove godine su bačeni u more, da igraju sa seniorima, ali vi imate tamo igrača koje su, recimo imaju tu te lige U23, gde imaju takmičarske koji, evo kad pogledate, sve ćete vidjeti da oni tamo imaju full, imaju tu mogućnost, nažalost, ja i ove godine nemam tu mogućnost da igram prijateljske utakmice i tako dalje, jer mi jednostavno svaka nam je utakmica takmičarska i ozbiljna. Pa znate šta, ovde možemo da kažemo, nama nisu sigurno osporavali neko koje nije odavde iz Srbije. Mislim, to su u Srbiji osporavali. Ali ja mogu da kažem ono, kad nešto osvojite, kad onda ste najbolji i Zvezda je, može da se priča šta god hoćete, ta generacija je bila najbolja i osvojila je i prvake sveta. Sad, kako će to da gleda, ja se ne bi vraćao nešto unazad. Treba se gledati onog trenutka kad je to osvojeno i to je tad bila utakmica za najbolju ekipu na svetu i Zvezda je pobedila i Zvezda je prvog sveta sad. Iskreno vam rekao, ta odluka FIFA jednostavno je odluka, to su neke administrativne stvari, ali što se mene tiče, šta god da je bilo, ako ćete moje lično pitanje da vam kažem, kakva su takmičenja bila, mi smo sad se zovemo Srbija, pre smo se zvali Jugoslavija, pa SR Jugoslavija, ne možemo mi sad to da, kakva su bila takmičenja, sigurno je bilo neki koncept i ja sam ubeđen da će u nekih narednih 10 godina i ovaj koncept Lige šampiona i Lige Evrope biti drugačiji. U to sam ubeđen sigurno. Sad kako će se zvati, šta će, to ćemo videti, jer oni pokušavaju na sve moguće načine da naprave da to bude onako i zanimljivije i komercijalne, ali što se mene lično tiče, ja to nikad nisam ni imao dilemu, tako da, ali mi je drago da je na kraju krajeva, mislim, potvrđeno samo nešto što je činjenično stanje. Izvolite. Jedna stvar koja je veoma interesantna. Pa znate šta, na nama je da igramo i da dajemo sve od sebe. Ja, u svakom slučaju, koliko god dođe da nam daje podršku, meni je drago i i znam da su delije sa nama i ne bi ja to nešto pridavao. Sigurno je lepo kad ide igrati na punom stadionu, ali i oni daju sve od sebe da nam daju što veći vetar u leđa i što se toga tiče, siguran sam da će to i u budućnosti biti, tako da nemam neki komentar da vam kažem da li su to posljedice svega. Mislim da su deli do sad pokazali zvezdaška javnost da je stalno bila uz tim kad god i kad su bili teški trenuci, kad su bili dobri trenuci, oni vole svoj klub i jednostavno to je to. Ne bi ovako sad to nešto dali ovo ili ono. To mislim da su oni pokazali i u prošlosti da su jako privrženi klubu. Pa jeste, Zemun je jedna kompaktna ekipa koja u svakom slučaju dosta disciplinovana igra i imaju dosta dobrih igrača. Ne bih ja sad tu napominio baš nešto posebno, ali sigurno je da treba da obratimo pažnju i znamo otprilike, odnosno ne otprilike, ali znamo i analizirat ćemo ekipu sa igračima što se tiče njihove igre, ali jedna ekipa koja jednostavno mislim da je trebala da ima mnogo više bodova
nego što, što pokazuje činjenično stanje sad na tabeli, a i sa druge strane, ovaj, sigurno kao negde kao Novajlije i ti igrači ipak, ipak dosta godina nisu bili u Superligi, tako da je jedna ozbiljna, kompaktna ekipa i sve uopšte ekipe koje su disciplinovana sa dosta dobrim kontrama, polukontrama i tako da vidjet ćemo. Neka ostane to mala tajna. Pa mi u Arsenalu, verujte, mi ne razmišljamo u ovom trenutku. Stvarno ne razmišljamo jer nama je prioritet prvenstvo i dosta puta smo to napominjali i igrači su toga svesti i pričamo dosta o tome. U ovom trenutku nam je Zemun preči od Arsenala. Pitanja, hvala vam što ste bili. Hvala i vama.